Raznobojne kockice, priče o snalaženju i prijateljstvu. U jednoj veseloj dečjoj sobi živela je velika kutija puna raznobojnih kockica. Bile su tu velike i male, crvene, plave, žute i zelene. Svaka kockica imala je svoj šarm i posebnost, ali tek zajedno su činile čarobnu riznicu za igru. Crvena kockica, najveća i najponosnija, često je govorila: bez mene se ništa ne može napraviti. Svako je voleo da vidi njenu blistavu boju na vrhu građevine. Ali ponekad je njen ponos bio toliko velik da nije želela da prihvati pomoć drugih. Plava kockica bila je mudra i ozbiljna. Red i plan su najvažniji, ponavljala je. Vodila je računa da sve bude na svom mestu, ali ponekad je njena strogost gušila maštu ostalih. Žuta kockica sijala je kao sunce. Hajde da se igramo, vikala je. Donosila je radost i svetlost, ali ponekad je zaboravljala da svaka građevina mora imati čvrst temelj. Zelena kockica bila je najstabilnija. Ja držim sve na okupu, govorila je. Bez nje bi se sve raspalo. Ali njena ozbiljnost ponekad nije dozvoljavala promene i nove ideje. Jednog dana u sobu je ušla devojčica Maja. Nasmejana rekla je: hajde da napravimo nešto lepo zajedno. Svaka od vas je važna. Kockice su je poslušale, ali su i dalje imale različite zamisli. Kada su počele da grade zamak, svaka je radila po svome. Crvena je htela vrh, plava je insistirala na planu, žuta je unosila zabavu, a zelena je držala temelj. Ali bez zajedništva, zamak se ubrzo srušio. Tužne i razočarane, kockice su se okrivljavale. Tada im je Maja rekla: možda je vreme da radite zajedno. Svaka od vas je važna, ali tek kada se udružite, možete stvoriti nešto čarobno. I tako su kockice ponovo krenule u gradnju. Zelena je postala stabilna osnova, plava je donela red, crvena je dodala lepotu, a žuta radost i svetlost. Čak su i male kockice, koje su ranije bile zaboravljene, našle svoje mesto. Na kraju, pred njima je stajao veličanstven zamak, čvrst, lepo organizovan, blistav i radostan. Shvatile su da njihove razlike nisu prepreka, već snaga. Najvažnije od svega bilo je to što su naučile da je svaki drug u igri podjednako važan, baš kao i svaka kockica u zamku. I tako su kockice naučile da raznolikost nije samo lepa, već i neophodna. Svaka je imala svoju ulogu, a zajedno su mogle da stvore nešto čarobno. Naučile su da, kao što svaka kockica ima svoje mesto u zamku, tako i svako dete ima svoje mesto u igri i prijateljstvu. Hvala vam što ste pročitali priču Raznobojne kockice. Nadamo se da ste uživali u priči o snalaženju i prijateljstvu.